Hej, danas vam pokazujem sve što sam kupila na temu ove jeseni. Kao što znate, svake sezone skoro pravimo ovakve videe. Ovo je bukvalno jedan mini haul i samo sam htjela da vam pokažem stvari koje mi se dopadaju i stvari koje stvarno rade. Linkovi će biti u opisu ovog videa da možete video naručite, tako da nadam se da će vam se dopasti. Subscribe-ite se na moj kanal ukoliko vam se sviđa i da počnemo. Prva stvar koju sam naručila koja mi je jako bitna je ovaj sleeve za SSD. Bukvalno je kao futrolica za SSD koji je velika memorija koja brzo radi. Znači, bukvalno imam dodatnu eksternu memoriju za kompjuter koja jako brzo otvara, učitava i sve. Da bi SSD radio moraš imaš fizički kompjuter, znači da ga ubaciš u kompjuter. Da ne bi morao da ga ubacuješ u kompjuter imaš ovaj adapter i to ovako izgleda. Ja sam ga stavila na kablić od punjača mog telefona. Inače, dobije se kablić uz njega. Ovako izgleda taj sleeve i unutra je moj eksterni hard, samo se povuče ovako i možeš da otvoriš ovo i također da izvučeš eksterni hard, što je strava stvar. Jer kao što znate radim YouTube videe, radim inače porodične naše videe i to. I onda mi memorije nikad dosta. Tako da je ovo bukvalno meni otkrivenje životno. Mogu u ovako malom izdanju da ponesem 512 GB. Prelepo. I jako je lepo i kada se upali sija, pokazat ću vam u ovom videu. Ovdje možete da vidite kako izgleda kada se konektuje. Znači sjacka onako crveno kada je konektovan. A upali mu se još jedna lampica, to je lampica mog SSD-a kada krenem da prebacuje stvari, tako da baš je dobra stvar stvarno i radi što je najbitnije, znači mnogo sam srećna i ovo će mi biti definitivno rješenje za moje probleme sa storage space-om. Definitivno moja preporuka za ovo stavit ću u opisu u videu i moći ćete i vi da možda kupite ukoliko vam je potrebno tako nešto. SSD-ove inače možete da kupite zasebno. To se također na foru SD kartice. Znači ako neko ne zna šta je SSD, bukvalno funkcioniše kao SD kartica. A sada sam našla i sleeve za to, tako da super, mnogo sam srećna. Ne znam zašto sam uzela laptop, zato što sam povezala sa laptopom. Pa sam bukvalno diskonektovala i ponela laptop sa sobom da vam pokažem. Sljedeća stvar koja je vezana za mene, pošto imam stvari koje su vezane za bebu i vezane za mene. Kupila sam ceo set Heatless Curling Rods. Ja se stvarno nadam da će ovog puta ovo biti efikasno. Probala sam da upletem i definitivno treba više vremena da se drži. Ja sam kratko držala tako da mi nije nešto previše uvijena kosa, mislim nije mi uopšte sada uvijena. Gledam na kameri. Nije mi uopšte sada uvijena, ali dobro je što drži lepo. Ovako izgleda kapa, ima ove tračice. Kada je staviš, bukvalno ti prekrije cijelu frizuru, znači bukvalno sve prekrije i ne povlači kosu što je strava. Satenska je. Saten nije isto što je svila, saten je sintetika, tako da nije baš idealno za kosu. Ali s druge strane, kada imaš te kao pletenice uvijene, nekako je mnogo lakše da imaš zaštitu preko njih, da ti zaštiti frizuru od toga da se ne raspadne. Ima i ove tračice koje su super da ti ne spada ta kapa. Još uvijek nisam spavala s njom, tako da ne znam kako funkcioniše što se tiče spavanja i da li spavanje na stomak proof, da li možeš da spavaš na stomaku kada je nosiš. Dobio se dvije gumice, možeš da ih vežeš na vrh pletenice da ti se ne otplete kosa. Dobio se šnala i ova šnala je stvarno super, znači nije toliko nekvalitetna, pokazat ću vam kasnije još šnala koje sam naručila i stvarno nisam zadovoljna njima. Ova šnala je baš dobra. Najbitnije od svega ovaj curling rod. Znači štapić za uvijanje. Sviđa mi se što unutra ima kao jastuk je punjenje. Nije tvrdi stiropor. Jer kada sam kupila prošli put, ja mislim na AliExpressu ili na Temu, nisam sigurna. Mislim nije bila sa svim ovim setom, bila je neka pojedinačna. I bukvalno nije mogla da stoji na mojoj glavi i odvijale su mi se te lokne. Ovo je super stvar zato što kada obaviješ kosu ona se stisne. I onda bukvalno ti ne sklizne kosama koliko god da povlačeš. Znači ja sam uspavljivala svoje dete s ovim na glavi i nije se skinulo, tako da je to super jer ležala sam i to i stiskala sam ležeći na kao stomaku. Nije se mrdnula frizura, tako da je to super. Samo jako onako zapletem. Nadam se da ću uspjeti da savladam veštinu rađenja sa ovim, tako da više neću morati da uvijam kosu figarom i generalno da neću više morati da peglam kosu. Imam također onu Revlon četku, tako da mi je to neka vrsta stilizovanja kada imam vremena, a ovo je kada nemam vremena. Znači kada idem negdje, na primjer, ili sam na putu ili negdje hoću da mi izgleda lepo kosa, samo uvijem, prespavam s tim, skinem, to mi je neka ideja
i nadam se da će funkcionisati. Reći ću vam u nekom od budućih videa na mom kanalu. Inače snimam videa vezane za mom teme, za lifestyle, za putovanja, svašta nešto možete vidjeti na mom kanalu ukoliko ste novi. Nadam se da će vam se dopasti ovo što snimam. Ovdje delim svoje iskrena mišljenja i iskreno kao svoje iskustva, tako da nadam se da će vam se dopasti. Bacite pogled, vi koji me već gledate neko duže vrijeme, hvala vam. Pišite mi u komentarima koje biste videe željeli druge da vidite. Temu haul video nekako uvijek dobro prolazi na mom kanalu i htjela sam da adresiram to. Ne želim zbog toga da pravim više takvih videa, želim da budu definitivno korisni. Ako naručim nešto i znam da će koristiti i drugima, to ću podijeliti, znači neću da delim nešto kao kupujem, ne znam, Harry Potter štapić i testiram da li radi. Mislim, razumete me, hoću da kupim nešto stvarno korisno što će nam svima koristiti i olakšati živote. Tako da nadam se da će vam se dopasti ovaj video. Uživajte, nastavljamo dalje. Sljedeća stvar, pošto sam se vratili smo se sa mora, imate i moj vlog na mom kanalu iz Crne Gore. Pete su mi bile katastrofa, znači stopala su mi bila užasno suva, pete su mi užasno ispucale zato što sam išla bosa po plaži. Naručila sam pre mora, jer sam već imala neki osjećaj da će tako nešto da se desi. Naručila sam pre mora silikonske čarapice, znači to su čarapice koje se rastežu, silikonske i one ovako izgledaju. U svakom slučaju stavit ću sliku ovdje da možete da vidite kako izgledaju. One imaju svoju veliku svrhu. Skroz stegnu nogu i da skroz stegnu tu kremu koju namažeš na stopala. Tako da sam kupila da testiram prvi put u životu njihovu kozmetiku. Mislim, nije kozmetika, ali jeste kozmetika u stvari. Uzela sam ovu kremu i baš je bila neka promocija, te dvije kreme se dobiju po cijeni jedne. 60% urea krema i 2% salicilna kiselina. Ima kao jojoba ulje, avokado ulje i aloe veru. Nadam se da ima sve te stvari. Zvuči lepo. Gledala sam sastojke. Sastojci su urea, mineral oil, mineral grease, earth wax, white beeswax, ethyl hexyl palmitat, olea, fruit oil, jojoba, bla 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 ekstrat. Prezadovoljna sam ovom kremicom. Ona se maže na stopala, ovako se izvlači, stavi se ponovo poklopac se odvije i to je super stvar. Ovo je bukvalno najbolja stvar koju sam u životu probala za stopala. Probala sam također i onu eucerinovu kao za regeneraciju stopala, jako je dobra, ali ovo je ne znam koliko puta jeftinije. Tako da sam presrećna što sam uzela dve, jer bukvalno sam bila u fazonu, vidjela sam kao komentare. Inače kako kupujem na temu je tako što čitam komentare i ako recimo ima puno ljudi koji su iz Srbije naručili, to mi je znak da neće biti problema na carini i znak da stiže u Srbiju. Često se dešava problem sa pošiljkama, to znate, tako da ovo mi je kao sigurna provjera da stiže i kod nas i također uvijek gledam kao da su pozitivni komentari i da ima slika, tako da je ovo bilo super. Znači to stavim, namažem na pete, namažem na prste, na stopala cijela bukvalno i onda stavim tu čarapicu preko i ova čarapica se se rasteže, znači nije neka najrastegljivija, ali se rasteže i stisne onako nogu i bukvalno upije na brzinu ova kremica i onda posle toga skinem te čarapice i pete su mi sređene. Bez da moram da skidam višak kože i tako to, znači bukvalno se samo regenerišu, baš je dobra stvar. Dalje kupila sam brda nekih šnala i prestat ću definitivno da kupujem šnale na temu, zato što su očajnog kvaliteta ili ja ne umem da odaberem. U svakom slučaju, ove su jako lijepog dizajna, ali je kvalitet nula. Ovo je burgundy, ono boja kao koja će, bordo koja će biti verovatno u trendu i ove jeseni. Sama plastika i znači sam osjećaj kada držiš ovu šnalu je nekako užasan i plastičan. Taj mehanizam isto koji postoji na šnali je nekako jako loš. Plastika je skroz onako baš loše kvaliteta. Znači ona najjeftinija plastika koja postoji na svijetu i kao shodno s cijenom, ali nije tačno, bukvalno mogu da nađem i u kineskoj radnji 10 puta kvalitetniju šnalu. A inače mi je jako bitno, mislim da imam kvalitetnu šnalu, makar jednu samo, da može da mi drži kosu, jer kada bilo šta radim po kući, uvek mi je kosa vezana, mrzim dlake svuda, inače jako puno se linjam zbog jeseni i nakon porođaja, znači non stop mi opada kosa, to je kosa u pramenovima. Možete također vidjeti i moj video nega kose, kako negujem kosu. Stvarno sam oporavila kosu i posle porođaja mi se vratila, znači sad imam neki paž otprilike ovako, mlade kose. Tako da baš se trudim da vodim računa o kosi. Ne znam, ove šnale definitivno nisu dobre, znači evo vidite i ovu.
to je klimavo, to je škriputavo, to je jako loših ivica. Baš mi se nikako ne sviđaju. Znači, kada staviš na kosu, onako te čupa i zaglavljuje ti se u kosu. Ne znam, pišite mi u komentarima da li vi naručujete šnale i ako imate linkove do šnala koje ste naručili, kojima ste zadovoljni, bila bih vam jako zahvalna, jer sam stvarno u potrazi za nekom trajnom šnalom koju ću koristiti često. Ove definitivno ne rade. Također je velika ispala najveća od svih je što sam mislila da je ova dobra. Ova je neka silikonska verzija. Jer bukvalno kako trčim za detetom uvek zgazim na svoje šnalo i slomim je i bukvalno sam sve do sada slomila, znači imala sam 10 i više nemam ni jednu. I kupila sam ovu kao silikonsku koju neću moći da slomim. Ovo nije silikonska, znači ovo je neki tvrdi, bukvalno neka kao mekana plastika, kao neki tvrdi silikon. Sa svih strana je, ne znam kako da vam dočaram, bukvalno je ovo iscepkana sa svih strana, znači kako je, da li je 3D printovan ili šta je rađeno s njom, nemam pojma, ali uopšte nije lijepo isječena, znači užasno je. Ovaj deo ovdje je jako loš, isto loše kvaliteta, kada se otvori šnala isto imaš očajan osjećaj i uopšte ne drži lijepo kosu i vidite kako se loše zatvara. Unlucky što se šnala tiče, skroz unlucky. To je to što se tiče mene. I ok, imam još i ovo što je bilo namenjeno bebi, ali ja sam mu ukrala. Zato što ja volim da crtam, slikam, pišem, non stop vodim dnevnike, non stop imam te kao žurnale. Imate i letnji temu haul gdje sam pokazala svoju knjigu recepata. Sve i svašta sam naručivala za organizaciju sa Temua. I ovo je isto best buy, znači ovo je toliko dobra stvar što sam kupila. Mnogo mi se sviđa. Prvo, ovo je ogromna pernica u koju staje milijardu olovaka iz svega. Znači, ima ovu kao ručkicu. Ima ovaj jedan rajsvešlus, znači ovdje se otvara na jednom mjestu. Kada se otvori, imamo ovdje jedan mali rajsvešlus gdje je kao za gumice ili bilo šta ovdje jedna pregradica. Pregradica široka i to je to što se tiče tih pregradica ovdje. Ali ovdje ima ovu jednu i ovu i onda to bukvalno možeš da izvučeš na čičake i možeš da izvučeš i da skineš iz pernice. Ovo, jedna, dve, tri, bukvalno vidite koliko još praznih ima. Znači bukvalno se sve tako segmentivno izvlači i to mi se mnogo sviđa zato što možeš da je napuniš i sve staje u nju jednu jer imam problem sa bojicama, olovkama, flomasterima, organizacijom svega toga. Posebno sada kada je moja beba postala toddler, znači kada je počeo on da crta boji, igra se olovkama, znači postoje veliki haos i kako bih spriječila to da su bojice i olovke svuda po kući, našla sam jedno univerzalno rješenje, tako da ću ovdje držati svoje kemijske, flomastere, sve što ima veze sa tim. I mislim da će mi to definitivno biti od koristi i spas. Kao što vidite, već sam napunila pola i planiram da stavim i njegove flomastere koji su kupljeni u Ikei, to su ovi flomasteri. Oni su kupljeni u Ikei, kao što vidite, odmah sam ih uzela zato što su svuda po kući. I ovi flomasteri su na vodenoj bazi i bukvalno kada crta svuda po kući, oni se peru. Ikea bi trebalo da me sponzoriše koliko pričam o njihovim proizvodima, ali ja stvarno, znači, ja sam veliki zaljubljenik u njihove proizvode i ovo nije sponzorisan video, znači, pričam iskreno, čak i da je sponzorisan video, pričala bih iskreno, zato što sve gdje god da se okrenete su njihovi proizvodi, ali ovi flomasteri su stvarno revolucionarna stvar što se mene tiče, jer bukvalno po svom namještaju gdje crta, znači uzmeš samo sunđer, ako nekada se desi da recimo precrta markerom ili tako nešto, da operaš brzo, znači bukvalno ako brzo reaguješ, skine se bez problema i ne ostaju fleke, što je najbitnije. Ne vidi se toliko da imamo toddlera u kući. Ok, prelazim na njegove stvari. Njegovih stvari ima par. Počela sam da razmišljam u smjeru hoću da mu kupujem korisne igračke koje će mu biti zanimljive i s kojima će moći da se igra i da mu razvijaju malo maštu, inteligenciju, sluh. Korisne igračke koje će mu držati pažnju u različitim razvojnim fazama. Uzela sam mu ovu žabicu i znam da to nije neka toddler igračka, ovo je bukvalno žaba za kao, ne znam koja je ovo fazon, ali ova žabica ima taj štapić i taj štapić kada se izvadi, kao uzmeš ovako taj štapić i prelaziš. Ispušta zvuk kao žabica, stvarno. Preslatko je. Znači, mnogo mi se sviđa. Ovo je kao ručni rad. Ovo je drvena žabica i njemu se mnogo sviđa. I kad je ponesem u auto, na primjer, dok me čeka ili bilo šta dok čeka Kristijana da ubaci stvari u auto i to, možemo da se igramo.
i zanimljivo mu je, stvarno mu drži pažnju, on voli žabice i onda sam ovo htjela da mu kupim kao njegov neki mali instrument. Čisto da mu razvijam sluh prosto nekako, da mu razvijam ljubav ka muzici, ka zvukovima, svijest o različitim vrstama materijala, bla bla bla, znači možda to ja samo tako vidim, ali meni je ovo preslatko i stvarno sam mnogo srećna što sam uzela, znači nisam se pokajala uopšte. Jako je kvalitetno urađena i sve onako fino, svi prelazi su fini. Čak i Kristijanu se dopada mnogo, tako da smo prezadovoljni time. Kada smo bili u Dino parku u Svilencu i baš sam snimila video o tome, na početku videa vidjet ćete ogroman kaleidoskop, bebu koja vrti taj kaleidoskop i gleda onako hipnotisano u njega. I tu mi je sinula ideja da njemu isto treba tako nešto, tako da sam naručila kaleidoskop. Ne mogu baš lijepo da vam snimim i dočaram na telefonu, ali ovako izgleda i vrti se ovaj deo i onda se ta kuglica pomera i bukvalno, mislim, vidiš različite boje kao što vidite na ovom videu. Bebi se to mnogo svidjelo, ali ne ume da zatvori jedno oko. On gleda na oba oka i presmešan je. Znači, jedino što mi se ne sviđa je što se u toku transporta oštetilo ovdje. I to je ono što se dešava često kada naručujete online. Mislim, meni se nije desilo baš često, ali evo, na primjer, desilo mi se s ovim, ali to ne utiče na funkcionalnost ovog proizvoda, tako da je to super. Opet sviđa mi se ova igračka jer je tiha, nekako mirna, opet razvija maštu na taj neki način i kao gleda boje, znači nešto zanimljivo. Nije previše stimulativna, da kažem, nije ono muzička igračka, nije neki robotić. Znači, pokušavam da mu nađem igračke koje su ono old school, koje će mu držati pažnju na neki miran način, da bi ga smirivala. Na neki način, ne znam kako da objasnim. Mislim, mi njemu puštamo i crtaće i gleda TV i svašta nešto i ima i tablet i kao igra igrice na tabletu, ali trudim se da... trudim se koliko god je u mojoj moći da ga zanimaju i obične normalne stvari. Tako da je dobio to, inače trudim se da mu što manje igračaka kupujem, zato što sam upravo pre 2 dana sklonila ogromnu kutiju igračaka sa strane i shvatila koliko on zapravo je nezainteresovan za sve te igračke u odnosu na 3-4 kada mu izvadim. Neko mi je pisao u komentarima tipa stavi 3-4 igračke i menjaj periodično i to sam pokušala i stvarno radi. Znači on se sada igra sa svoja 2 konjića koje ima, a ranije ih ne bi primetio uopšte, tako da sam presrećna. I hvala na tom savjetu, stvarno mi mnogo znači. Inače, znači mi kada mi pišete u komentarima vaše savjete i kada delite i vi vaše mišljenje. Mnogo znači kada čuješ tuđi savjet i kao tuđe mišljenje nekoga ko je nešto već prošao, bar meni, zato što znam da komentarišete iskreno i ono, savjetujete iskreno. I onda mi puno znači, tako da mi uvek pišete, ja uvek čitam komentare i mnogo sam srećna kada mi pišete. I kao što vidite, često neke stvari primenim zato što stvarno, znači hvala vam, puno puta sam pročitala stvarno korisne savjete i kada sam krenula da ih primenjujem, ono, mogla sam da vidim da su bili stvarno super i dobronamerni i korisni i mnogo vam hvala na tome. Zadnja stvar u ovom cijelom holu, koji je trebalo da bude kratak, ali na kraju sam se raspričala, izvinite, ali sam htjela samo da ćaskamo kao da smo seli na kafu, jer sam htjela da vam pokažem sve što sam uzela. Nije bilo puno, ali nekako je bilo mnogo korisno ovog puta. Zadnja stvar koju sam uzela je babuška. Kada sam bila kod mojih, moja mama kad je bila u Rusiji, ona je kupila neku babušku i donela je kući. A to je bilo poklon verovatno za moju baku, ne mogu da se setim. Bebac je došao tamo i video tu igračku, mislim tu igračku, taj suvenir i tražio da mu otvorim. Ja kao, ej, da vidiš kao kako to radi, ja mu otvorim babušku. On se oduševio. Znači, on je bio toliko srećan, ja ne mogu da vam opišem, kao da iz jedne lutkice izlazi druga, da iz druge izlazi treća, da iz treće izlazi četvrta. I meni je bilo to toliko simpatično, onda sam došla na ideju možda ima tih lutkica da se kupe i na Temu. I naravno da sam našla i našla sam kao za decu. Jeseni motiv, ovo su kao kenguri, ali nekako je baš estetik i sviđa mi se što je tako drvena, znači baš je dobra. Kristijan je ovo tako lepo sklopio, bilo mi je žao da slomim. Jedna i onda ima ova. Ima pozadi nacrtan repić. Mnogo su slatke. I baš su lijepo uradili, nisu ono iskošarili. Onda ima koalica. I sviđa mi se što je tako kao taj estetik Montessori fazon lutkica. Ima platapus. Preslatko. Kljunar, kako se zove? Kljunar. Trudim se da pričam s djetetom isključivo srpske reči, ali da ga podstičem da uči engleski. U svakom slučaju isključivo srpske reči. Kljunar. Foka. Ja mislim da je ovo foka. Napišite mi u komentarima ako mislite da nije foka. Meni ovo deluje kao foka i nema rep, tako da foka ima rep. Ne znam. I ona se otvara i izlazi
nešto malo crveno. 6. lutkica je ova. Drhte mi ruke zato što pokušavam da se približim kameri što je više moguće da vidite, a nisam baš najbliže. U svakom slučaju 6. lutkica je ova, ja mislim da je ovo kengur ponovo, ili veverica, kengur, zato što je potpuno ista kao ova prva, u svakom slučaju nije bitno. On je oduševljen ovim lutkicama, znači, a naravno samim tim smo i mi, tako da je to bila super kupovina. Jedino što malo smara je kad krene da priča, mama otvori, onda moraš da se full posvetiš otvaranju. Neće da se igra sam, ali okej, to je samo faza i to je period, tako da, eto, igramo se zajedno ovim lutkicama. Također je super korisna stvar što mogu da ga učim i životinjama tako, ili kao gde su oči, gde je nos, gde su usta. Uvek mogu nekako da izmislim neku novu igru sa ovim, tako da je super iskreno. I presrećna sam i mogu da recimo izložim u dnevnoj sobi bez da izgleda ružno jer kao igračka je, a izgleda baš lijepo i baš je nekako jesenji motiv i ja čekam da ukombinujem sa šišarkama i sa tako nečim i bit će baš cool sa bundevicama. Tako da, to je to od ovog hola. Nadam se da ste uživali. Ja sam se ispričala za sva vremena. U svakom slučaju, nadam se da ste uživali, da vam se dopao ovaj video. Pišite mi u komentarima šta vi mislite i da li vi naručujete se Temua. Stavit ću sve što sam kupila. Ukoliko se na mobilnom nećete moći da kliknete linkove, ali ukoliko se na kompjuteru moći ćete da direktno kliknete na linkove u opisu ovog videa. Stavit ću sve što sam kupila tako da možete da naručite. Pišite mi u komentarima da li koristite ovu aplikaciju, da li koristite Temu, šta je ono najbolje što ste vi naručili, kao na primjer za toddlera. Baš me interesuje da čujem, zato što nekako mislim da je jako bitno da naručujemo te neke konstruktivne igračke i neke baš korisne stvari, a ne ono kao samo da nakupujemo zato što je nešto povoljno, kao što sam i ove šnale, na primjer, nakupovala samo zato što su povoljne i na kraju ih neću koristiti i proslijedit ću ih dalje ili ću ih baciti. Znači mislim da je jako bitno da kod ovih povoljnih radnji i kod ovih povoljnih online opcija nekako smisleno kupujemo nešto što nam stvarno znači i koristi, a ne nešto što ćemo samo da nabacamo u kuću i da hordujemo, taložimo 1001 stvar samo zato što je bilo jeftino. Tako da pišite mi u komentarima šta je vaša omiljena stvar koju ste naručili sa Temua, ako ste nešto naručivali. Radujem se da čujem i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Također pogledajte i moj letnji Temu haul, zato što tamo sam naručivala dosta baletankica, cipela koje ću koristiti i tokom jeseni, tako da će vam možda koristiti. Imam također i tu knjigu recepata koje možete vidjeti u tom videu. Mislim da će vam se svidjeti definitivno ukoliko vam se ovaj video svideo. Lajkujte, šerujte s nekim kome mislite da bi značio, zato što pokušavam da mi kanal poraste. Nadam se da vam se svideo video i vidimo se u sljedećem.